Muško, ovčarka ovca. Znaš, Muško, da sam ogladne od ove šetnje. Da, Žućane, a kakva bi hrana bila po tvom ukusu? Pa prijela bi mi fina mlada jagnjetina. Sjajno, ne samo da imaš dobar ukus, Žućko, nego si i vidovit, jer baš to imamo za ručak. Jagnjetinu, kao što su oni sočni mali primjerci tamo. A koji ćemo da zgrabimo, Vučko? Da zgrabimo? Da. Ne, Žućko moj, gledaj, pokazat ću ti finese, akciju, diplomatiju. Zdravo ti sočni, nevini, ukusni mali zalogaju. Zdravo. Ovaj dođavola, ovaj Vukovi. Hej, Vučko, vidi ko dolazi. Bolje da zbrišemo. Da zbrišemo? Ne budi smešan, spreman sam za posao. Ovaj, dobro jutro, gospodine. Dobro jutro. Ovaj, stani malo. Prikrao si se ovdje da pokradeš moje ovčice. I neće ti poći za rukom, jer ja sam pametniji od vas, Vukova. Svakako, gospodine, mnogo ste pametniji od nas. Konačno sam to shvatio i donosim vam radosne vesti. Vesti? Kakve vesti, ovaj? Sada traje akcija pomoći zabludelim Vukovima. Vi ćete svakako dati svoj doprinos da bi se siroti mali Vukovi izveli na pravi put. Ja da pomažem Vuku, a? Odakle, Vučko, ovakva ideja? Na primjer, pogledajte ovog zabludelog, ali simpatičnog mališana. Nije on kriv što mu je surova sudbina da bude Vuk. On je samo žrtva okolnosti. Zar nije tako, gospodine? Zar nije tako? Kažite. Ovaj, pa, tako je, siroti mališ. Dobro. Dobro, znao sam da ćete shvatiti nečiju nevolju kada vam je izložim. Pod vašim stručnim vojstvom postaće izuzetan pas ovčar, izuzetan. Ovaj, stani. Treba da naučim tog malog Vuka da bude pas ovčar, a? O, gospodine, znao sam da ćete učiniti pravu stvar. Ali ovaj... I, gospodine, nadam se da ćete imati strpljenja s njim. Dođavola, pa ne znam, ovaj... To je tako velika odgovornost, ali daću sve od sebe. O, tako ste dobri, glupi, ali dobri. Dobro, Žućko, idi sada s njim. Ne osvrći se. Idi hrabro u budućnost, neka ću, hoću uspjeti da naučim kako da živim kao siroti samac. Ovaj, dobra ga, ovaj, kakva žrtva. Pogađa me pravo u srce. Hajde, mali Vuče. E, ja znam da ti neće biti kao pre, ali zavolećeš posao. Naravno, brzo ću se snaći. Počet ćemo ovaj kako treba. Evo ti tvoje malo stado. Jo, puno vam hvala. Ako vidiš Vuka, samo viči Vuk, Vuk! Dobro, ovaj, sad si prepušten sam sebi, s Bogom. Dopada mi se ovaj ovčar. Nije pametan kao Vučko, ali on je i onako najpametniji. Odlično, Žućko, doveo si zalogaj tačno na vreme. Zdravo, Vučko, vidim vam svoje stado. Ajde, ne budi smešan, Žućene, doveo si ovu ovcu za nas. Nisam, Vučko. Nemoj da se raspravljaš sa mnom, Žućko. Ja sam glavni Vuk u ovom kraju. Vuk! Žućane, prekini, šta ti je? Ovaj, moj si, znaš. Ali, vidite. Ostavi ovce na miru, jel ti jasno? Za sada mi dobro ide kao ovčaru. Stoj, Žućane! Zdravo, Vučko. Da li si još uvijek Vuk, Vučko? Pa naravno, Žućko. Vuk! Žućko, ne radiš kako smo se dogovorili. Aha, sklanjaj svoje vučje šape sa tog psača ovčara. Oh, ovo je nesporazum, gospodine. Samo sam hteo da testira mališana. Šta, da ga testira? Da, zaista. I prošao je sa najboljom ocenom. Ovaj, stvarno? Da, mali prevrtljivac je hrabro cinkario najboljeg prijatelja. Izgleda da sam zeznuo stvar. Vaš dobar rad donosi plodove, gospodine, s Bogom. Ovamo, Žućko. Vratio bi se ranije, ali morao sam široko da zaobiđem onog psa. Možeš li sad kući, Vučko? Pa svakako. Nosit ću našu malu nagradu u svojim rukama, a ti, Žućko, čuvaj ostupnicu. Spreman, Žućko? Prođit ćemo tačno pored onog psa ovčara, Vučko. Tako je, a sad šibaj. Oj, hej! Ovo, kuda ćeš s tom ovcom, a? Kaži mi kuda s tom... To je divno pitanje, gospodine.
Drago mi je da ste vidjeli eksperiment. Eksperiment? Znam ja šta krađe ovaca. Ma naravno da znate, vi ste veoma bistri, gospodine. Naravno, mora da ste primetili kako je mališa trčao kao svaki dobar ovčar. Ovaj, da, da, ovaj bio je tačno iza tebe. Uvijek sam govorio da treba puno vežbati. Shvatam, ovaj, samo ste vežbali, znači. Ha? Ali ovaj dobra ga... Da, tako je, gospodine. Šta sam teka, pomoću ti da vežbaš u redu. Zgrabi ovcu i beži. Ajde sad. Čujete šta kažem, beži. Dobro, gospodine, zgrabio sam ovcu i sada ću... O, dozvola. Bežim! Hajdemo kući, Vučko. Tamo idemo, Žučko. Trči sve snage, ovaj, nemoj da mi bude previše lako. Evo me! Ubrzaj, Žučko, nikada nas neće uhvatiti. Ovaj, i tako se zaustavlja vuk kradljivac. E, gospodine, ako biste bili tako ljubazni da se sklonite, mališan i ja bismo prošli. Zaista sam pokazao mališanu, zar ne? Pa, gospodine, pokazali ste meni. Skoro da sam načinio fatalnu grešku i poverio vam jednog nevinog malog vuka. Ovaj, gdje li sam to pogrešio? Gospodine, diskvalifikovani ste i moram da spasem mališana od vašeg pogubnog uticaja. Jeste. Znaš, Vučko, gladniji sam nego ikad. Nekako izgleda da sam izgubio apetit, Žućane. Uuu, moja leđa.